Pričaju nam o energetici, a hoće da grade stadione. 1. novembar neće biti dan D na severu Kosova. CIK proglasio Dodika za predsednike Republike Srpske. Za 24 sata srpski odgovor Kvinti. Ovako izgledaju naslovne strane ovog petka, 28. oktobra. Dnevne novine prelistavamo i komentarišemo u društvu urednice dnevnika na Novoj S, Jelene Obućine. Dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Spisateljice, s obzirom na to što imaš ispred sebe. Pa nisam spisateljica, da, novine. Šalim se svakako. Dakle, ali to što stoji ispred tebe nam je između ostalog i povod za ovaj jutrošnji susret. Danas će svi posetioci Beogradskog sajma imati prilike da dobiju potpisano izdanje drugog, je li to drugo izdanje? Drugo izdanje. Kao da je juče bila promocija prvog izdanja. Da, i evo već je drugo izdanje. O njima zbog nas, u stvari između tih korica su sažeti svi tvoji kultni uvodi. Nisu svi, to je odabir, čini mi se, oko 200, recimo. I sad sam, baš pre nego što ću ući, počela da listam kako u stvari, barem ja, strašno zaboravljam šta mi sve prolazimo. I sad sam gledala koji je danas datum, šta je bilo prošle godine i vidim u stvari da, evo, tamo negde u novembru mi smo imali onu tenziju oko murala Mladiću, ako se sećaš. Znači, toliko se stvari zaboravlja. Pa sam se onda prisetila kako je izgledao 13. rođendan Srpske napredne stranke. Sećaš se onaj... Da, nedavno je bio četvrti. Bagerom smo dobili onu svećicu za rođendan u Šapcu. Dakle, to ljudi zaboravljaju i zato mislim da je idealno imati jedan ovako fini priručnik i podsjetnik. Pa hajde, evo, da, mi smo našli arhivski snimak iz te večeri, dakle. A ja sam našla jedan od tih uvoda koje mislim da su verovatno najbolji napisani, ili ja bar mislim da jeste. Da, da čujem. Ovako je glasio uvod 14.11.21. Naslov ovde u knjizi je Mural morala. Ono u Njegoševoj nije mural, nego ogledalo. Kome se ne sviđa, nek ne gleda, kaže vlast i ispruži desnicu da Mladića umije. Ali takva je ova vlast. Kukavička, licemerna i nasilna. Kukavička, jer ne sme da kaže ne priznajemo presudu Haga. Nek heroj visi uz svaku zastavu. Da nije licemerna, ona bi mu bar za života dodelila orden ili bulevar. A da nije nasilna, ona ne bi građanima poručivala imamo kapuljače da vas gaze, a imamo kapuljače i da vas privode. Ona njime trguje. I ne prodaje ona samo 200 grama Mladića Srpčadima, jer kad nasilnici trguju, sve je na prodaju i sve se da kupiti. I jeftine kapuljače, i emocije, glasovi, ocene, ordenje i tako dalje. Na dobošće je Jaroslav Černi, jer koga briga i za vodu. Za Mladićevo umivanje u ostalom uvek će se naći. Ali umivanje i pranje nije isto. Time se vlast bavi i ozbiljnije i posvećenije, jer tu su žive pare. I tako dalje, čitajte. E, da, čitajte, ne, to je u stvari ono što si ključno rekla, koliko jedna tema sustiže drugu i koliko nas u stvari to melje. Je li to, misliš, sticaj okolnosti ili je to takođe deo plana? Ja mislim da je to proizvod ozbiljnog rada ovih ljudi koji vode PR u državi, pa sam razmišljala, pošto pretpostavljam da ćemo razgovarati i o Kosovu i o svemu što se događa, kako je to sramota da mi u stvari nemamo više nikakav odnos prema tome. Kako ti od tih silnih, svake šeste nedelje najava rata ili svake četvrte nove oluje, ti uopšte ne možeš više kao normalan građanin da znaš kada postoji realna opasnost, kada ne postoji realna opasnost. Što je prilično nefer i nepošteno prema tim ljudima koji dole žive, imaju neki realan problem i sad ne znaju šta da rade. Ali sve je to, ja verujem da je sve to i urađeno sa ciljem. Da mi nemamo... Sad opet će neki rat na Kosovu. Ma da li će biti tenzija? Ma nemam pojma da li će biti tenzija. Jer toliko ih je bilo proizvedenih da ti više ne znaš koja je prava. Tako da odgovor na tvoje pitanje u stvari jeste sve to planski. Da. A sada pitanje u vezi upravo sa onim što se juče dogodilo. Dakle, juče je održana ta sednica za nacionalnu bezbednost. I evo, dakle, jasna poruka Vučića, bar tako novosti kažu, nema predaja, neće biti ni novog 17. marta, misleći na pogrom na Kosovu, dakle, 2004. godine. Također kažu to što priča i u Kvinta, Evropska unija i Priština ne postoji nigde. Videli smo da Kurti ne odustaje od toga. Jesmo zaista, ili imaš utisak da, bez obzira na to što s jedne strane se stalno priča ista priča, da je negde očigledno da je srpska vlast i Beograd da su više nego ikad saterani u ćošak? Ja mislim da jesu. Ja mislim da Kurti nije nikakav demokrata.
Znači, nemaju oni preko puta sad nekog čoveka koji je spreman na dijalog ili na nekakve ozbiljnije ustupke ili promišljanje. To je čovek jednostavno koji u ovoj priči ima leđa. Eto, to nazovimo tako stvari pravim imenom. Je li onda ono bilo farsa Eskobarovo, dakle, kada je on kao zamolio Kurtija da... Ja sumnjam da Kurti sme sam da donese takvu odluku, uprkos tome što ga pritiska Amerika i Evropska unija i sad svi njega pritiskaju odloži, a on neće, pa sad on sam to nešto isteruje. Verujem da je to jedna igranka i jedan prećutni dogovor. Ali je meni više problematično to što, kako da kažem, taj naj... Ja verujem da je to problem sada za ljude koji dole žive. Ali to naše nemanje odnosa prema tome, za to me treba da zahvala ovom našem predsjedniku, koji juče drži tu konferenciju, ali prećutkuje. On je imao 2 godine minimum od poslednje odluke prištinskih vlasti da više ne izdaje KS tablice da reaguje. I Srbija nije uradila ništa. Nego Srbija normalno uvek čeka da iscuri svako vreme, da to sve dođe do nekakve predeskalacije ili do eskalacije, pa će onda da poruči nema predaje. Pa šta znači nema predaje? Kome se to priča? Kakva je to priča? Nema predaje otkad? Nema predaje samo za ovih poslednjih 10 godina ili nema predaje od uvek, a umeđu vremenu se sve izmenilo. Ako su tablice poslednji signal državnosti, ako će se za to držati, pa ja stvarno ne vidim onda u čemu je problem. A kako mislim sad, hoćemo KM tablice, a onda kaže posle 3 minuta, pa dajte nam KS. Pa KS se ne izdaju već 2 godine i to svi znate. I znali ste i kad je Priština donela tu odluku i niste ništa uradili. Ali imam veći problem sa tim obraćanjem juče, a to je taj odgovor koji on najavljuje će biti u roku 24 sata na nemačko-francuski predlog. Pa u čime se to radi? Kako to on može sam da donese, sam da vidi, sam da donese odluku, sam da obavesti? Pa čemu onda ova brzopotezno sastavljena vlada ili čemu skupština, što je još važnije? Tamo sede također neki ljudi za koje je neki narod glasao. Pa možda bi oni imali da kažu nešto pametno na račun tog predloga. Ali ne, zašto bi? Da, sa tim da mi taj predlog nismo ni videli, ono što je poenta. Što je također isto problematično. Zašto nismo videli? Zašto nam se baca samo pomalo pa nam se kaže aha, a sad ste svi krenuli da komentarišete, a ne znate ni šta piše. Pa što ne znamo šta piše? Šta znači i to, kao mi smo se dogovorili, to neće niko znati. Pa o čemu se radi? Sedite onda sami vas, trojica, tamo, četvorica, dogovorite se i izvestite nas šta je vaš dogovor. Da, s tim da ćemo vidjeti, dakle, kad prođe 24 sata, šta će zapravo biti odgovor? Pitanje je da li će biti nešto konkretno, ali kako komentarišeš? Pa rečeno je, izvinjeno. Ali već je rečeno, odnosno predsjednik je već rekao, dakle, da mi nismo tim predlogom dobili nikakvu šansu. Ja moram snažno da protestujem protiv toga. Pa on je čovjek 10 godina na vlasti. Svaka od tih godina je bila šansa da mi nešto uradimo. Pa nisam probudio juče i shvatio da ima problem na Kosovu. Pa to zna sve vreme. I zna da taj problem, još od potpisivanja Briselskog sporazuma na koji je pristao. Dakle, on zna da taj problem postoji. Imaš 10 godina, mogao si dati nekako, mogli smo imati neki svoj predlog. Ne, nismo. Jer ovdje u ovoj državi nema politike. Ovdje se nikakva politika ne vodi. Mi sve vreme smo na nekoj kao, osim ako politika nije kupovina vremena iz fotelje. Da, a kako sada komentarišeš ono što stiže? Dakle, ima li tu politike, ima li tu konzistentnosti? Kako komentarišeš te signale koji dolaze sa Zapada? Evo, jutro smo imali vest da je Žiofre rekao kako Zapadni Balkan treba da ima na umu da je proširenje Evropske unije, da je to sada geostrateška investicija Evrope, što sugeriše da postoji mogućnost da oni shvataju u ovoj rusko-ukrajinskoj krizi, da je možda važnije da uzmu i Zapadni Balkan, pa iako se nismo adaptirali tim evropskim okolnostima i uslovima. Misliš da bi Evropska unija ušla u takav korak? Koliki je rizik? Koliki je rizik za njih danas prihvate ovako prema njihovim standardima neuređene, a koliki da nas ostave na, pogotovo Srbiju, na vetrometini i na uticaju istoka? Pa ja verujem da im je veći rizik da nas ostave, ali ja se bojim da je opet to jedna zamerca. Nema brzog ulaska u Evropsku uniju, to se neće desiti. Znači, mi možemo završiti naš odnos sa Kosovom ili problem sa Prištinom na bilo koji način koji pretpostavljam i u ovoj i u nekim drugim vlastima, kako čujemo od ovih predstavnika opozicije, znači svaka isključuje formalno priznanje.
Ali recimo da nekakav sporazum može biti postignut, neće Evropska unija nas uvesti brzopotezno, mnogo se puta prethodno pokajala kad je uvodila države. Sad ja ne mogu da kažem da li je njima strateški važno da Zapadni Balkan uđe, naravno da im je važno, zašto bi oni jedno ozbiljno parče prepustili sferi uticaja, ne znam, Rusije ili Kine. Ali signali koje mi šaljemo jeste da nas to ne zanima. Pa evo, mi smo imali ovo sad, gdje si bio ovaj skup veliki u Zagrebu. Pa mi smo sakrili da su oni nas pozvali. Mi se ošte ne odazivamo, kako da kažem, čitava naša politika ne može biti a što vi nas nećete preko reda, a što vi nas nećete uprkos što mi nemamo reforme, a što vi nas ne zovete i ne date nam šargarepu, pa što ste vi uradili među vremenu, pa mi nismo ništa. Ali tako mislimo da može. A da li smo uradili, da li je Ana Brnovićka kao mandatarka i predsednik za kog svi sumnjaju da je sastavio vladu, da li su uradili izborom Tanje Miščević kao nove ministarke i misliš li da je to takođe neki pokazatelj da će možda tu se jasnije zauzeti taj evropski put? Pa ja ne mislim. Po izazovu lica se vidi. Pa ja stvarno. Ja ne mislim što ne govori ništa o Tanji Miščević, nego ja jednostavno mislim da ne postoji ta politika u okviru ove. Mi imamo tu protokolarno, pazite, vi imate ekspoze koji... Ja sam čitala tih 29 strana tih sažetih koje je premijerka zapravo pročitala. Posle smo čuli od novinara da ima 79 strana. Pretpostavljam da bi se to čitalo onoliko koliko je svojevremeno predsjednik čitao. U tom ekspozeu vi imate ogroman deo ekspozea koji se tiče toga šta je sve već postignuto za ovih 10 godina. Imate dobar deo ekspozea koji se bavi time šta su uspesi, znači, bukvalno malte ne prepisano sa Vučićevih sastanaka, sa Instagrama i tako dalje. I nemate ono što, kako da kažem, vi u pristupu ekspozeu vidite da je vlast odrođena od naroda. Pa najveći problem trenutno za ovog čoveka koji živi u Srbiji jeste što je piletina od skoro 900 dinara. Znači, o čemu mi pričamo? Vi nemate informaciju o inflaciji kao imate, ali eto to kao svetski trend uvezena inflacija. Vi ne uvažavate realnost ni na koji način. To je jedna stvar. Druga stvar, ne postoji jasno, da, mi smo na evropskom putu, uprkos svemu, ali mi smo to slušali, mi to slušamo godinama. Ali ovdje nema proaktivne politike koja pokazuje bilo kakav ili ozbiljan napredak ka Evropskoj uniji, ili jeste vi, jel vi hoćete da budete to, neka ruska podružnica? Pa izađite, recite narodu, mi mislimo da je to pametnije. Kako da kažem, scenarij koji se ovdje čeka i na koji se igra jeste da se taj sukob okonča pre bilo čega, pre bilo kakvih odluka Srbije. U tom scenariju Vučić bi mogao da izađe i da kaže, jel vidite, ja sam bio najpametniji. Ja ni jednog trenutka nisam uradio ništa, a evo, sve smo prošli bez bilo kakvih posljedica. Ali ta mapa koju juče američka ambasada objavi, gdje vi vidite da ste vi jedna crna rupa, vi i Belorusija, od zemalja koje nisu Rusija, pa ja mislim da to mnogo više govori od svakog ekspozea i naše priče. Da, a šta govori Hilova izjava da je zadovoljan što smo dobili novog ministra spoljnih poslova, pretpostavljamo aludirajući na Selakovića i na onaj potpis sa Lavrovim, a opet nam s druge strane nije jasno kako mogu da budu zadovoljni Ivicom Dačićem, koji također u javnosti važi za proruskog čoveka. Pa dobro, ali ne može Hil... Prvo, ja mislim da su Amerikanci u toj svojoj diplomatiji jako opasni. I oni ne rade ništa na prvu loptu i nisu nešto mnogo, mnogo otvoreni. Jel se vi žalite da nemate od koga da nabavite gas? Pa evo, sad ćemo vam organizovati, ima ovamo jedan tip u Saudijskoj Arabiji, pa mogu bi Vučić malo s njim da se zna. Evo, probajte taj kanal. I onda, kad se dogodi taj sastanak, vi vidite da i Ana Brnabić i u tom trenutku još uvek važeća ministarka Zorana Mihajlović i svi počinju da pričaju, aha, pa ne, sad neka alternativa Saudijska Arabija, taj sastanak se nikada pre toga nije desio. Dakle, Amerikanci nude nekakvu, oni vam uzimaju ono što vi držite da vam je argument iz ruke, tako što vam negde pomažu. Daju rešenje. Daju rešenje. Odlično je to što je on rekao da se raduje Ivici Dačiću. Baš me zanima kako Dačić za to reaguje. E, hajde malo da prokomentarišem, s obzirom da smo u ovoj nedelji dobili tu dugo očekivanu vladu, minut do 12. Je li imaš neka iznenađenja, neka oduševljenja i neka razočaranja? Nemam. Ja sam rekla u uvodu, jedna imena su nebitna, neće trajati dugo.
što je tačno sa jedne strane i nije sa druge. Tačno je u smislu da su ti ljudi pristali da budu potrošeni za godinu dana ako i toliko opstanu, a nije tačno sa drugog tačka gledešta koja je takođe važna. Ti će ljudi dobiti neke resore koji imaju neki budžet. Tamo će se trošiti naše pare. Pa mi moramo samo iz tog razloga obratiti pažnju. Kao što mislim da treba da obratimo pažnju na to kako se sada i raspravlja u Skupštini. Pa vi imate 20 minuta smeha o tome da li Zelenović zamišlja golog Vesića za naš novac. Umesto da smo imali ozbiljnu raspravu o tome šta ćemo da radimo, ljudi, ta inflacija, ona je 14% koliko je priznaje država, ona je 50% u ogromnim stvarima, onim koje trošite svakoga dana i koje vidite kad uđete u prodavnicu. Dakle, ovdje se ignoriš, ovdje se samo prodaje magla i što je najgore, ljudi to vide i onda šta urade? Zatvore oči. To im je rešenje. To opet priča ovo, jao, važno. Ne mogu da slušam. Da. Spominješ nova imena, staro ime koje je od juče definitivno novi predsjednik Republike Srpske. Dakle, evo posle dve nedelje od izbora, Milorad Dodik. I tu se također spekulisalo da li ima podršku sa Andrićevog venca. Videli smo, sinoć stigla i čestitka sa Andrićevog. Ja sam to propustila. Eto, sinoć je stigla čestitka sa Andrićevog venca. Dakle, znaš koje su analize kolale da pokušavanjem da se odvoji od Milorada Dodika kupuje negde svoju političku budućnost i svoje preživljavanje Vučić. Kako objašnjuješ činjenicu da je Milorad Dodik ponovo tu gde je? Pa Milorad Dodik je tu gde je, zahvaljujući svojim kontaktima sa Vladimirom Putinom. Ja poznajem dosta ljudi koji žive u Republici Srpskoj, koji su, na primjer, u oči ovoga, jer to je ljudima blisko. Znači, oni su u oči ovih izbora rekli, nama je Dodik od ovde, ali mi ćemo sad glasati njega. Pa što ćete sad glasati njega? Pa, nekako ipak Dodik bio u Rusiji, Putin je... Hoću da kažem, Dodik je igrao na ono na što Vučić ne smije da igra 100%, ali igra 50. Vučić igra 50-50. Malo zapad, malo... Dodik je igrao na to, to mu je obezbedilo pobedu kod kuće. Ja mislim da je on prvi put shvatio šta znači kad nema apsolutnu podršku Beograda, ali ona nije u potpunosti ni izostala. Ja se ne bi složila. To je malo, kako da kažem, to trvenje preko sajtova, malo smo, ne znam, Dodikova ćerka rekla nešto, ne znam kome, pa je taj neko odgovorio, to su smešne stvari. Dodik je imao sve bilborde u Beogradu, ali nije imao gostovanja, što jasno pokazuje jednu distancu. Ta distanca, interesantno, primetna je sad i to je zato što Vučić ima ozbiljnih problema. Do sada je nikad nije bilo. Do sada je bio na svakom skupu i tako dalje. Interesantno, ako je stigla čestitka, nju sam propustila, to nisam videla. I mislim da sam i to nekad pomenula da ga je od srpskih vlasti uz ove izbore podržala samo Ceca. Znači, i u nekom trenutku Vladimir Đukanović je čestitao prvi pre svih ostalih. On nije čekao zvanične rezultate CIK-a. Za mene nije, hoću da kažem, za mene nije iznenađenje što je Dodik dobio. Iako su ovi ljudi okupljeni oko Jelene Trivić, zapravo... Pa ne mogu da kažem, oni nisu projekat Beograda, ali su snažnije bili podržani u ovoj kampanji. Evo, hvala ti. Nastavak razgovora sa Jelenom Obuđinom možete sebi da upriličite danas na Beogradskom sajmu. U 18 sati dođite, hala 4, Markat Knjižare, i vidimo se. Pretpostavljam da će svi doći i imati želju da malo prodiskutuju, da izbistre politiku sa tobom. Se to inače dešava stalno. Redovno. Ja imam svoje neke najbliže članove porodice koje bi također to želeli sa tobom. Da izbistre politiku. Hvala ti mnogo, Jelena, što si ovoga jutra. Hvala tebi na pozivu. Moja sagovornica.